U jeku je Roland Garros. Znate šta je Roland Garros? Baš je u jeku. Naši idu utabanim stazama. Tu stazu tabaju Trojicki, Tipsarević, Ana Ivanović, Bojana, Novak Đoković, Jelena Janković. Sad pazite, još su na toj stazi samo Jelena i Novak. A ovi ostali naši teniseri se šetaju Jelisejskim poljima i pevuše Green Green Grass of Wimbledon. A za to vreme u zemlji Srbiji stanje redovno. Šta to znači? Pa to znači da stanovnici ove male egzotične kraljevsko, ne znam nekakve republike, pazite sad ovo, znate vi zbog čega, pokušavaju na neke mađioničarske trikove spoje 1. i 31. Da li im to uspeva, to jest da li to vama uspeva, to vi najbolje znate. I još nešto, i ti stanovnici čekaju datum. Datum ili ništa, mora datum da se dobije. Ako se ne dobije datum, da vam ja nešto pravo kažem, nema više besplatnih ćevapa, gibanice, pihtija i ostale stvari, ni fileu, boga mi ni keti, a naročito ne ovom dežeru. Tek da se zna. Dobrodošli u premotavanje broj 7 televizije Sky Plus. Dobar dan. Ponovo se sretno smo mi. Evo, mi smo tu svakog dana, penzioneri, pijemo kaficu, danas smo imali... Gde vam je onaj švajcarski? Pa on je... Carac? Da, on živio u Beogradu i tu je, sad je otišao na ručak. Primio skromnu penzicu i otišao u Excelsior na ručak. Pa ne, nije taj tip, ne pije, ne jede. Ne da! Oni celog veka radili, pravili pare, a sad jebem ga, ne znam kako to ide. Čujte da vas pitam ovako, imamo neke dve teme, a pitali ste me za temu. Prvo sport. Opet neka eksplozija uspeha srpskih sportista. Divno. Znači veslači, divno. Znači vaterpolisti, teniseri. Da. Divno, ja sam oduševljen. Kad bi imali još jedan segment ili dva da nam ide tako dobro, pa mi bi bili, mi ne možemo da budemo nikada, ali bi bili, jer smo potonuli potpuno, ali bi imali neko lepše raspoloženje. Ali eto, nemamo ni jedan više oslonac, samo je taj sport osvetlao malo ljudima raspoloženje i tako. Razgovaraju o tome, a ne o penzijama koje će biti zamrznute. Sami ste prešli na temu koja me baš onako zanima, baš. Penzije, hoće li da ih friznu ili neće? Znate šta? Šta? Ja kad slušam, mame mi moje, ja sam ozbiljan čovjek, 75 godina, 2 dece, velike, jake dece, da, jake dece. Ja neću da kažem da su žuti bili bolji, i to je druga tema, ali ovi za ovih godinu dana, pa to je bre skandal, ovaj Dinkić, pa to je prvo neverovatno, 10 godina je na vlasti, mislim, u kontaktu sa novcem, i on ima hrabrost da kaže da on sa tim nikakve veze nema, da je on spasao Srbiju od bankrota. Pa znaš šta bre, mi njemu ličimo. On ima ciljnu grupu, on zna da ima preko 1 milion ljudi nepismeni, pa onda funkcionalno pismeni, pa onda oni koji su izgubili posao, pa kad se bere sve to je 2,5 miliona ljudi, pa kad im kažeš ja ću vama dati lepši život, veće plate, u ovoj bedi ljudi zagrabe i uzmu to i evo sada imaće to što će imati. Pa živim sad u Dubaju, a inače u Australiji. U Dubaju je lepo mesto. Evo vidim ove turističke oni nemaju te materijalne probleme. Nemaju, a? Kako se snalazite ovdje? Pa zašto vas to pitam? Pa vidi se da ste potpuno u jednom drugoj atmosferi, jednom drugom kosmosu. Divno je doći, to je tvoj grad, tvoj mentalitet, divno sresti stare prijatelje i imam osjećaj, svake godine ja dolazim, 20 godina, da u suštini se popravlja situacija u nekom smislu da nikada mi bolje nismo živeli, uvek smo mi imali probleme, samo su različiti problemi. Sad, politika, gledajte u Hrvatskoj šta je u Sloveniji, nikome nije dobro, pa ne može ni vama da bude dobro. Ali je Beograd velegrad u poređenju za svim ostalim gradovima bivše Jugoslavije. Juče sam bila u Zagrebu prekjuče, oni ne mogu da se porede sa Beogradom, u ničemu, znate. Sad ja dođem i mene ne interesuju vaši politički problemi, ne interesuju, ne volim ni da slušam, ništa ne mogu da promenim,
ali ovo je divno, atmosfera je divno, ljudi su isti, ljudi se nose sa problemima, mi smo navikli Balkanci stalno da ne imamo probleme, valjda ne bi ni mogli da živimo bez tih problema, ko to zna, valjda nas to drži da imamo taj neki polet, da uživamo u običnim stvarima. Kažite mi, u toku godine, od tog dolaska jednog drugog do drugog, jer imate neku nostalgičnu krizu? Ne, ja nemam nostalgičnu krizu, ali moram da vam priznam da kako dolazim, pošto dolazim sve manje ostajem, sve manje imam želju da dugo ostanem. Ovde? Da. Znači obrnuto? Obrnuto, sve manje. Znate zašto? Divno mi je da dođem 10 dana, Beograd i uopšte Evropa dosta skupa. Ja kad dođem ovde, onda naravno vodite prijatelje ovamo onamo, ja se toliko istršim da sam mogla da odem bilo gde na godišnje. Nemojte mi reći da je Dubaj jeftiniji od Beograda. Pa meni je jeftinije, otkud znam, ja živim mnogo fin tamo, otkud znam. Znate što, vrlo je to teško meriti, šta sad iz kog por. Neću to ni da vas pitam. Ne, Beograd je jeftina hrana, zabava, život, da uživate. To kad ja dođem, meni je to sve jeftino, da budemo pošteni. Ali je život za vas. Ja gledam moje prijatelje i sve kako oni stragle da bi živeli sa nekim platama od 200 eura. Ili moja kućna pomoćnica ima 250 eura mesečno. Razumete? Još plus toga ima neke beneficije. Ja kažem, jadno, ona stalno joj dajem još neki bakšiš, a moja prijateljica dođe kod mene, kaže, čemu ti pričaš? Pa znaš koliko ja imam, kaže penziju. Mogu da vas pitam nešto? Je vam treba kompozitor jedan? Kompozitor? Da, ja sam... Nemam sa tim puno. Da, pa ima dole u... Šalim se, gospođo, malo se šalim, ali mi je drago da smo se sreli. Da, i meni isto. Drago mi je što ste mi ipak podelili sa nama vaše mišljenje o svemu ovome. Ne, znate šta, situacija ovde, nikada ona nije bila jako dobra. Ja sam živela tu pre 20 godina, uvijek smo s nečim strane. Da, kad ste otišli pre 20? Pred sam rat sam otišla. Sam utela se u Australiju, pa sam onda. Ali hoću da vam kažem da uvek je nešto bilo, pa verovatno i sada nije bolje. Jedino što mene brine, što ima jako puno bede, jako puno ljudi koji ima. Ja sam sad u Hrvatskoj, gore bila ista. Čujte, pričate o tome, evo sedi gospođa pored nas i baš o tome ilustruje to o čemu pričate. To je malo tužno. A još nešto što moram da vam kažem, da u Beogradu ja nisam toliko videla ljudi da prose na ulici, mi smo strašno ponosan narod, strašno smo ponosni, to me impresionira, to nisam bila svesna dok nisam živjela u Kanadi, sam živjela i u Montrealu, gde na ulici imaju pomoć strašno velike, gde imaju socijalne pomoći, sve savršeno organizovano, toliko je prosijaka da ne možete da hodate. Baš me čudi. Razumete? Vidite, toga nema ovde, a ja sam ubeđena da mnogo više imam sirotinje nego što oni imaju. To je to. Pozdravljam vas od srca, želim vam lep ostanak i srećan put. Je li ispod Kopernika će da piše Sky? Hoće. Hoće. Kako vi komentarište, ajde da kažemo, sportisti nas non stop ovako drže nam glavu iznad vode? To je već viđeno. Šta? Pa godinama je tako da sportisti praktično predstavljaju ono što je dobro kod nas. A druga strana priče? I samo sportisti, izgleda. A druga strana priče je pa prilično sumračno, meni bar. Pričamo o nekoliko sad stvari, pričamo o ovoj ideji da se zamrznu plate, penzije, pričamo o dobijenju datuma. Mislim da to neće pomoći. Zamrzavanje plata i penzije, koliko sam ja u toku, ne verujem da će da izvadi stvar. Mislite da je to mala suma ili? Mislim da je to malo. Mislim da je to malo i nedovoljno. Ajmo drugačije, da mi pomognete, šta bi vi, eto, da ste u situaciji, da li postoji nešto što vi mi smatrate da bi možda moglo da to pomeri iz korena, da se nešto trgnemo malo, da to krene na bolje? Šta bi to bilo ako nisu plati penzije, zamrzavanje, takve neke radikalne stvari? Stvarno ne znam šta bi tu moglo da... Ja recimo mislim da bi možda naplata poreza tim firmama koje duguju jako mnogo, ja prosto ne mogu da shvatim u čemu je tu kvaka da se jedna firma, kao što je na primjer Viktorija grupa, biću jasan, proglasi za firmu koja je konkretno njeni vlasnici, ta dva suvlasnika, da se pre neki dan u štampi proglase kao ljudi koji su najbogatiji u Srbiji, znači na prvom mestu, a posle toga čitam da ta ista firma duguje
na ime poreza neka 22 miliona ili tako nešto. Pa me čudi kako je to moguće. Nikad mi neće biti jasno upravo to o čemu ste vi pričali. Pa da imam tih 300-400 miliona evra na kontu i da slovim za jednog od najbogatijih ljudi u Evropi ili barem na Balkanu, pa ne razumijem onda... Ali to su ozbiljne sume, to su sume velike i bitne i za Evropu i za jedan čak svetski okvir. Čime se bavite? Ja sam ginekolog. Ima li tu postoji neka kriza u zdravstvu? Kako se vi borite? Radite u privatno ili... Pa radim privatno, da. Pa to je nešto što je praktično jedna duga priča, odnosno duža priča. Da ne načinjemo sada. Da, možda je to ipak najbolje. Da je ne načinjemo. Par rečenica, ima li tu nekih... Pa ja... Vidite što se sve događa. Malo pa ministarka na televiziji nešto objašnjava. Ne vidim da ta dama može tu da učini bilo šta, bez obzira što je iz branše. Iz branše je bio i jedan od njenih prethodnika, pa i on također nije mogao. Ne jedan i nekoliko njih. Pa ništa nisu doprinuli da se ova situacija približi nekom svetskom diskursu. Eto, to je ono što... Pa vi znate kakav mi deficit imamo. A i Dačić reče, neće biti ni porasta, ali neće biti ni zaleđivanja. Dobro, je tako? Nemoj se šalite sa nama. Bre, neću da, pa ne. Pričamo ozbiljno pričamo. Ja isto smatram da ozbiljno. Kada ste čuli da je to, ozbiljno vas pitam, da je to Vučić rekao, baš me zanima. Mi moramo da uradimo sada bolno, da ne bi posle imali još bolnije. Pa dobro. Pa dobro. Pa mora boli malo. Vi kako hoćete. Pa čekajte sad, se ja dobro sećam. Vi ste meni rekli da ste vi bili član Demokratske stranke. Jesam. Ste još uvek? Sada to je izlapelo, nije više, nema... Ko je izlapeo, vi ili oni? Ne izlapelo je uopšte taj politički sukob u Srbiji. A to? On je sada postao prazan. Imali smo ranije neku energiju, pa smo imali neku želju, pa smo i mladi. Sada niko više želju nema, niko nikakvu energiju. Pre svega, recite mi, imate li vremena za Roland Garros? Za tenis, za tenisere? Nemam. Zbog čega? Zato što ne mogu da gledam. Kad igraju stranci, baš me briga. Ali kad igra Novak, ne mogu. Muka mi odmah i bolje da prebacim, ne mogu da izdržim. Iskreno. Čujete, bilo je ovih dana uspeha i ovi naši vaterpolisti, boga mi, tako Crvena zvezda postala prvak Evrope. Pa pazite onda dvojac bez kormilara, Deda Stojić i mlađani Nenad, kao da mu je unuk, ali boga mi osvojiše to evropsko zlato. Jeste čuli za to? Osvojiše, jesam. To su lepe stvari. Sve ja to lepo pročitam ovako, ali kad se završi, da navijam ne mogu. Nemate više živce za to. Nemam života za to. Recite mi sad još nešto, moram da vas pitam, tiče se onih drugih stvari, malčica ozbiljnih. Evropska unija, datum, onda ove turbulencije unutar naše države same po sebi, da li ćemo doživjeti to još neko poskupljenje ili sniženje, zamrzavanje plata? Jeste vi penzioner, šta ste? A šta ste radili dok ste radili? Trgovac. Trgovac? Da. Dobro, onda pitam pravog čoveka. Pa da. Kako vi vidite to? Ajde, budite malo analitičar. Kako vidite situaciju kod nas? Vidim jako loše. Svaki dan je sve gori. Narod sve manje para. Cene do duše su tu negde, otprilike stoje, ali ništa to nije, jer prosto narod nema para. Moram da vas pitam, u najavi rekoh da naš narod na neki volšeban način, malte ne uz pomoć nekih mađioničarskih trikova, spoji 1. i 31. Kako vi to? Dokle vam istoje ta penzija? Pa dobro, ja sam sama, relativno su mi male dažbine, nemam problema, iskreno. Beograd, nema kiše, pazite, ovo je divno, evo 3. 4. juni koje sada nije ni važno, ali nema kiše. Kako ste izašli zbog toga, malo se prošetate ili u centru smo ovde u Beogradu? Malo da se prošetamo i malo stanujem tu na Obilićevom vencu, pa onda... Lepa lokacija. Jeste. Dobro, nam fali možda... Pa sam zapravo krenula kući. Je tako? Da. Dobro, gospođo, hvala vam na ovom mini intervju.
želimo da se lepo provedete do ostatka dana i da ne bude više malo kiše, da malo bude pauza u tom smislu. Hvala i I vama. gledajte malo Noleta, navijajte malo za ovo. A navijam celo vreme dok on igra. Ali što ne gledam, to nema veze, malo uključim pa Pa vidim. dobro, sada mi je isključim, lakše, ostala samo Jelena i Novak u ovom trenutku. Pa jeste, znam. Sada malo manje ima. Ali sad su mu teži protivnici. Jeste, to uvek Sad tako. je još gore. To je uvek tako. Važi, To je to. ćao, Važi, prijatno. Ajmo nečega da se dotaknemo što nema veze sa nekom takvom vrstom politike. Pričamo sad o tom datumu, o tim pregovorima sa Prištinom. Da li je to za vas sada taj sporazum neki boljitak ili nije? Ajde, konkretno i pošteno. Pa pošteno da vam kažem, ako taj sporazum bude potpisan do kraja, jer mi ništa, evo ništa se ne radi, mi ni jedno slovo u novinama na tu temu juče, prekjuče, nakjuče nemamo. Drugo... Čekajte, počeli ste sa ako. Ako se to do kraja, šta onda? Neće se potpisati taj sporazum, jer mi ne možemo da rešimo, mi u Srbiji, građani Srbije ne mogu da reše problem Kosova. Ne mogu. Ne mogu da reše, ne. Iako ja vama garantujem, evo svi će reći, evo i ja ću reći, ako mora, to traje već koliko godina, 100-tinjak ili koliko, ali ja ne bi potpisao, ja bi dao to, ali ne bi nekako, bi me sramota bilo da potpišem. Pošteno da... Vrlo veliki je ulog, gospodine, vidite koliko dece ovdje ima, treba da se krene malo... Ne kažem. Ja sad na neki način iznosim moje mišljenje što ne bi trebalo, ali hajde da stvarno kažemo jednom za uvek tačka, idemo dalje, jednog dana možda ponovo, je tako? Tražimo garancije od Evrope, to. Rusija ćuti, prosto neverovatno da Rusija, ona ne treba da stane na našu stranu, onako decidno sa nekim pokličem ratnim, ali ona mora da bude tu i da kaže garancije za pristojan život u smislu sigurnosti. Mi hoćemo da potpišemo, i mi. A oni... Ali dadoše 500 miliona za oporavak Čekajte, šta je, ko je vama dao? budžeta, tako kažu ovi naši. Kako dao? Pa nemam pojma. Nemojte dao. Onda- Ko je nama dao? A za vozove? Pa ko je nama dao? To nije dao, on je dao kredit. Pa bi onda taj Pa kredit... niko ne daje, pa čekajte sad, ko će da vam da? Nemojte onda dati, taj Dozvolili, ajde, odobrili. je to glagol dati? Dati glagol. Glagol. Nemojte taj glagol da upotrebljavate. A koji? Mi smo napravili sporazum sa Rusima, da nam Rusi daju kredit od 500 miliona i da za izgradnju pruge, za ove vagone, za ovo, za ono, gde će od tih 500 miliona sa njihovim inženjerima i tom infrastrukturom sve vratiti Rusima 350-400 miliona. Razumete? Odakle si rekao da si? Odavde. A šta je to tu odavde? Knez Mihajlova 8. 8, jel? Da. I kako sada, ajde, ja imam svoje neke teme, imao ti neku temu o kojoj bi volao da pričaš? Ja imam 50 miliona tema o kojima bih volao da pričam. Ajmo jedno i nemamo vremena za... Aha, onih 49. jedna je to što, jel mogu da budem sentimentalan? Da. Ljudi su postali idioti. I svi tripuju ili misle ili šta god, ili su užasno ubeđeni da je teško biti srećan. A to je tako laka stvar, to je jedna divna, laka stvar. Znači, užas oni ljudi koji kukaju, znači probudite se, prošetate psa ili pogledajte kroz prozor, pustite muziku i izađite negde u šetnju. I zar nije dovoljno imati lepo vreme, recimo sladoled svog psa ili idite, berite cveće, nije bitno, zvučim stupidno, zvučim debilno kao Desanka Maksimović, ali to pali, to zaista pali. Prva jagoda pali, mislim, a ne kukulele. Kukulele nikad ne pali i nikad nije palilo i nikad neće paliti. Ne znam Jel ima mnogo kukulele sada kod nas u našem narodu? Iskreno, da li smijem da kažemo da me neko ne ubije posle? Mi Srbi, kao da smo navučeni Ko da vas na ubije, bol, bre? na patnju. Mi svi kao da smo navučeni na bol i patnju, kao da smo mazohisti, nacija mazohista. To mi se čini da smo, kao da ne umemo pozitivno ništa više, nego samo umemo da se spuštamo, mislim, mentalno i duševno i duhovno i na svaki način.
Tako da učiniti život lepšim i sebi i drugima je jedna vrlo jednostavna i vrlo lagana stvar. Kako? Pa to ne može svako. Neko, kako? Tako što će ljude podsjetiti na vrlo jednostavnu stvar koju su svi zaboravili. Ljudi čuju šta hoće i vide šta hoće. Treba reći, pa nema toga, otvorit ćeš uši, otvorit ćeš oči i šta vidiš, vidiš. Znači, to je prvi deo. Znači, možda znaš gde si i možda znaš ko si. Ali kad kažem ko si, mislim i na mentalno gde si trenutno, gde si tada i tako dalje. I svi mi imamo puno ormane identiteta koje oblačimo za razne prilike. Tako da jednostavno ljudi kada bi oblačili svoje pozitivne identitete, pola posla bi bilo obavljeno. I samo bez te, treba da se uredi ta blokada, i treba da se uredi blokada kukulela i sve to lenjo, sve to čak i blasfemično. Mislim, Bog svet napravio lepim mestom i onda ko smo mi da ga ružimo? Ne može svako biti lep i pametan. Imaš ti psa? Da. Psa koji mi je promenio život normalno, ali prije toga sam bio divan čovek, ali to je to. Moja Josefina ima 5 godina, spava sa mnom u krevetu normalno. Ajde. Da, pa to je moja ćerkica. I jede u krevetu, to je divno, razmaziti psa je zabavnije nego razmaziti decu, definitivno. I ona je moja princeza koja me u 3 ujutru probudi da bih joj namestio pokrivač ili nešto slično. Ali takođe ona je idealna, evo, mene što je činilo juče srećnim, je li okej? Da. Juče smo, ja i Josefina, koja je inače ogromna i opasna, kao... Koja je pasmina? Nemački kratkodlaki ptičar, ona je ovolika, da, sportski pas. I išli smo da krademo trešnje. Poneli smo makeze i komšije su imali trešnje. Smo mi krali trešnje, samo stavljali ih u vazu kod kuće. To isto radim i sa ružama. Idemo okolo sa kisurdačom, sečem ruže i nosim ih kući toliko da bih napunio 4 vaze. Pa to je mene činilo srećnije. Fantastično. To, a i nekako, ajde, ponovo, 3. put, za kraj. Okrenite se oko. Nema više, nema. Nećemo, evo. To je to. Evo, da se sada ode ruku na plotnu. Narode, naš, sugrađani naši, nema više. Kukanje, jadanja, bla, bla, bla. Hvala, prijatelju. Ćao. Eto tako, dragi moji premotavači. Brinemo se o deci. Deca su nam ono zbog čega moramo da dovedemo stvari u red kad je ova naša država u pitanju. Jer njihova budućnost od toga zavisi. A vidite, ovaj dečko ovde ima, koliko imaš godina? 11,5. 11,5, samo ti svire dušu moju. 11,5 godina ovde u Knez Mihajlovoj, u sred Beograda, svira da bi zaradio neki dinar da bi preživeo. Eto tako. Nećemo mnogo da patetišemo, nećemo mnogo da sada pravimo neku atmosferu kakva ne doliči u ovoj emisiji, ali moram da kažem, moramo da se pobrinemo da i ovaj dečko i sva deca u ovoj našoj zemlji lepše žive. Ja znam kome sam ovu poruku uputio. Toliko. Zdravo!